stavio si te toplotne pumpe, to si stavio 2012. 10. I to je i za grejanje i za hlađenje, tako? Ne, ja imam samo za grijanje. Za hlađenje imamo klime, još uvijek standard, tako da mi upotrebujemo samo za grijanje toplotnu pumpu. I to je ovo za visoko temperaturno grejanje? Da. Imamo i radijator pored nas, da. Da, mi nismo željeli da promijenimo režim, zbog toga jer imali smo već od prije ulje, tako da smo, ajde da vidimo šta ćemo da dobijemo sa tim. I onda je isto bilo, to se ne isplati, to nije rentabilno, to je to, pa smo rekli, ajde da probamo, pa sad vidimo po 14 godina da je okej. Nije nam mrzlo i u minusu nismo. Čekaj, tu su vazduh, voda. Mi imamo vazduh, voda, da. Vazduh, voda, da. Dobro, a pre toga, znači, ste se grejali na lož ulje? Da. Dobro, to je lep prelaz, mislim, u smislu kvaliteta vazduha. Kvaliteta vazduha i kvaliteta u matematici. Da. Dobro. Dobro, i sad, znači, ovim toplotnim pumpama vama zimi nije hladno? Nije. Nije, a? Ne. Čuo sam već da do minus 10 stepeni ok, onda će biti hladno, ne grije. Ja ne znam, sad smo ovdje, zaista 14 godina imamo pumpu i bilo je minus 22, minus 24 kod nas. Ok, onda je potrošnja viša, normalno. Dobro, da. To je, ali nikad nije bilo u kući hladno i ne volimo da je hladno u kući jer to je ok za nas. Tako da nije hladno. Pa to je super. I dobro, ajde sad recimo da probamo hipotetički. Da li ti možeš da proceniš koliko uštediš sada godišnje na grejanju sa solarnom elektranom? Grijanje. Na primjer. Prije smo potrošili od oka ulja 2500 litara. Ne znam koliko je u Srbiji ulje, 0,80, 1 euro, možda malo manje. To je 2500 otprilike eura. Prošle godine imam ekstra samo da vidim koliko mi troši pumpa. Potrošili smo 10.000 kW energije. To znači, ne znam, da li je to kod nas je od oka 0,12 eura. Znači, 1200 eura. 1200 eura, da. Znači, to je više od 50%. Oko 50%. Da, a moramo računati da 2010. još ove pumpe nisu bile top of the top. Sad ako uzmeš pumpu, sigurno je još bolje, ali i ako uzmeš, ne znam, pumpu voda je bolje. Ako uzmeš grijanje koje ne grije radijatore, je još bolje. Tako da... Podno grijanje. Tako da mislim da u ovom fazonu mi smo na najlošijem sustavu na toplotne pumpi i uštedili smo 50% sigurno. Da.